Evo nas, daćemo ti rič. Samo neke vesele. Ja sam od danas sa strane. Ajde da pričamo malo o seriji Živosan i Jure. A, mi smo imali drugu temu ovdje. Ček, samo čujem li ide moja pesma? Ide, naravno. Čekaj. Ide li? Ne sam pojačao, spršim još neki kanal. Ne čujem. Ide, ide. Evo mi je jedno od omiljenih pesama iz tog perioda. DJ Bulja Bacu skreće. Pište, Viktore, da ti čuješ. Pa je čašće, ja niko drugi ne čuje. Malo samo da čujemo. Ti si ovo, brate. A ko mi drugi brate? Kako je ovo naći album? Pozdrav za koronaša. Kordunaša, bre, nije na kordunoj. Upad. Na odmoru. Ajde, Živosan i Jure tu. Gospodine, misije, izvolite, kako ti je iskustvo, kako ti se čini isto? Serija pršti, so fucking lutli. Šta možemo reći? Dobra, evo, to ti kao, da. Drago mi je da sam odigrao tu ulogu, zato što... jedna je od glavnih. Zašto to kažem? Jer nekako sam imao... imao sam prilike da se onako malo više pozabavim tim likom i prosto svidelo mi se zato što imalo šta da se igra. Nema veze, jeste basket je, igrao sam već košarkaša, igrao sam i fudbalera, ali kad me pitaju to kao igro sportiste, ali ovo je... drugačije. Svaki je različiti od njih, naravno. Doduše, Marko iz serije Žigosanih ima dosta nekih sličnosti njegov život sa mojim i nekako sam tu uspio da se pronađem i drago mi je da sam bio deo ove super ekipe, neki novi mladi klinci i glumci, mislim više nisu ni klinci, ali kao kad smo mi krenuli Montevideo, pa je nekako Viktor tu kao stariji bio, pa sam mnogo stvari učio od njega i tako sad ima nekih novih klinaca. Ne, o glumi. Desina. I onda sad sam ja bio u toj nekoj ulozi koji je već prošao sve to, ko zna kad dođe snimanje utakmice pa kažem, sad ćete da vidite 14 sati trčanje za loptom. Ali zaista super ekipa i drago mi je da sam bio deo tog projekta i da sam opet to doživio, što smo i u Pulu pa smo snimali tamo 11 dana. Tako je, volim kad se za džabe putuje, to je... Rećeš na to obukvalno. I da ih pozdravimo celu ekipu, ja bih voljela Ivu Ilimčić da pozdravim, dakle znam je pola života, tako da... Evo, pozdravimo svi Ivu Ilimčić. Imamo sad Beats 3, to mi se sviđa i još jedan momak je tu, tako da ako ste spremni možemo da pogledamo. Nešto sasvim drugačije. A sad? To mi se sviđa. Niko ravnodušan nije ostao na ovaj spot. Ne, vala, sigurno budi, mislim da je bilo par. Evo sad kad smo bukli, super, pa ne, mi smo svi, odrasli smo na ovoj muzici, ja kada sam dobio poziv od Beat Streeta, kao... Evo, vama, vidiš kako ti ga, idem, što se treba. Samo se poveću. Samo zeti pauzu. Poveći. Kada sam dobio poziv od njih, ja sam se oduševio. Rekao, Beat Street, ono, gotivili smo, odrastali smo na toj muzici, generalno na dance-u, krivo mi je, ne samo da mi je krivo, nego mi je neverovatno da od tada nije mi niko u svetu napravio ni jednu dance pesmu više nikada. To je za džuskanje bila bukvalno najbolja muzika. Sve pesme su imale, tekstovi su bili ljubavni, sve je bilo... tako nekako... Šašavo i zlatno. Pa jeste, mislim da je 90. ta muzika je spasila 90. nama ovde. I cijela ekipa Beba, kraljica Densa, skoro smo pravili pre dve godine. Pre dve godine, jeste. Skoro. Skoro pre dve godine smo pravili Diesel žurku zatvorenog tipa. Ja sam puštao muziku. Jer on DJ. Jer sam... Bolje objasni odmah. Nisam DJ, da znate svi, ne znam da puštam. Ja sam govorio šta se puštam. Možete misliti kakav žurka onda. DJ svi nam... I onda je Beba došla sa ekipom iz svoje plesne grupe na žurku i onda su pocepali. To je bilo džuskanje, to je stvarno bilo i nedostaje mi taj faza. E sad, kad je već pomenuo muziku, pa još ljubavne pjesme, pa evo vidite ovaj duh se ođe do našeg dragog gosta gospodina. Ajde, šta možemo reći o svemu tome što tebe tiče? Hvala što ste snimili. Hvala što ste snimili, obožavam. Stvarno, molimo vas, ljubavne. Molimo vas, zoom na duh. Znači, Aca Radujičić, ako može kada, hvala. Tako je, tako je. Ljubav.
Ljubav. I samo ljubav. Toga nam malo fali ovih dana. Ljubav. Isto, znaš što meni fali? Sada i beat mi fali. Jer ja kad sam tek došla u Beograd, sam se malo krećala. Kad sam krenula se kreća, ja što dođe po Duričan. Odnosno stanica si otišla na Kako znam. To je to. Kako je sad. Pa bilo ili to ili ova druga strana, to neće. Ne, bilo je studentski i pošteno, znaš. Hoću nedelju od tih dana. To su stvarno bile neke nevjerovatno top. Znači top, taj neki moment da se organizuju žuki. Sad kad, kad su bile žuki. Recim, Bunjo, kad se vraćalo. Imam u telefonu njegov broj, Viktor za opremu, onako piše. Da jeste, stvarno. Bunjo živi u paralelnom univerzumu. Da, da, da. Viktor za opremu, Viktor za opremu. Sorry. Realno, što se tiče dobre muzike i dobrog provoda, tu ste bili festivali, ludilo, što naravno svako treba da iskusi ko voli dobru muziku, dobar džuskać. Definitivno. Da te je revelo uopšte da organizuješ ovako fenomenalne stvari i da to bude isto jedan dio tvojeg života? Pa to nas je svi zajedno, svi smo zajedno u tome, svi smo zajedno organizatori, promoteri svega toga. Ekipa, pravo pa što da, u stvari ekipa. Pa da, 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 to je neki underground fazon stvarno koji je... E sad ima i ona ekipa koji su underground undergrounda. Koji dobiramo, to, koji uvek će ima, njih, nećemo ne, da ga deramo. Njima je i underground komerc i tako dalje. Ovaj, ali ovo je stvarno bilo nešto za, za našu dušu. I onda se to proširilo, onda smo pravili zajedno i festival Dance for Life. U dva navrata gdje je bilo preko 10.000 ljudi, da, gdje smo skupili ozbiljnu svotu novca. Sa Budi Human organizacijom Aleksandra Šapića smo, oni su nam dali broj zato što smo prikupljali sredstva, dali su nama naš broj na koji smo mi prikupljali sredstva. Da skratim priču, pored svih mogućih saradnji od Exit festivala, 9 festivala i tako dalje, svih tih umetničkih kolonija, mogu tako kažem, onda je došlo do toga da pravimo žurku ljubav koja opet ima i humanitarni karakter. Da, ulaz je, spisak je zatvorenog je tipa 199 na 30-30, eto. Tako, 199 i dalje. 30-30, to uvek možete pošaljete. Nije, daleko bilo nam pominje što odbrane. Ovo ćete isjeći montažu. Da, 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 uživo. Da, da, isjeći ćemo sigurno. Munja, munja, ne može, nema tu sreća. Uglavnom, sa tim sredstvima koje smo prikupljali na taj broj 199 na 30-30, smo divne stvari uradili, ne kao mi organizatori, nego svi ljudi koji su slali poruke, učestvovali, jer organizacija tako i funkcioniše, Budi Human, da te pare ne mogu da se podižu, uvek je transparentno koliko je novca, mogu samo da se prosleđuju po raznim računima i onda, eto, dobro je kad imaš tu mogućnost, a opet da je to od noćnog života, od žurki, od onoga što ljudi vezuju uglavnom za neke poroke i za nešto što je negativno. Tako da, eto, ta žurka ljubav je postala već i kultna žurka. Naravno, ne može da se dođe na nju ako nisi na spisku, ako je na spisku, može da uđe isključivo ako pošalje SMS 199 na 3030. Nažalost, izvini, nažalost, Bigza više nema, odnosno nema ga u toj formi u kojoj je postojao. Gomila, mislim da ljudi nisu ni svesni koliko je umetnika poteklo, koliko je bendova, koliko je uspešnih ljudi izašlo iz te zgrade i koji sada jednostavno više nemaju dom. Dakle, tužno je. Ono što je nama potrebno, pored pozorišta o kom smo pričali pre nego što si ti došao, Boško Buha, je potreban taj jedan kulturni centar u Beogradu, dakle ne samo novi tržni centri, ne Bravo. Samo nešto što je umetnička čist kolonija, Bravo. Prosto umetnička kolonija. Svaki veći grad u Evropi ima deo da. Koji kaže evo umetnici crtajte grafite, svirajte, lupajte bubnjeve, mislim prosto. I to je potrebno nekako, svakom gradu i kulturi. Pa jeste, nekako mi se čini da umetnici sad nekako se guraju dalje jer je centar da. Namenjen bogatima. Da. Mislim, da, ne mora da bude to zgrada Bigza. Mislim da je, naravno, više vremena proveo tamo, ali ja se sjećam Bigza od pre 15 godina kad sam išao na neke castinge i razne stvari su se tu dešavale. I prosto, eto, drago mi je da smo imali tih 10-15 godina tu zgradu, da nikom nije palo na pamet da napravi od toga neki poslovni centar do sada, ali... Ali ipak na kraju... I nije problem, i to se dešava, naravno, samo ja mislim da... nije lako je kukati, ali ajde da vidimo gdje bi mogli umetnici da nađu svoj novi dom i da prosto ih pustite, jer neki novi mladi
Viktor i Aleksandar ili ne znam, Marko Nastavić ili ovaj onaj će tu možda da poteknu je sad. Da, da, pa ne. Tužno mi je sad ovako tečno, baš mi je tužno. Pa jeste, zato što gomila tih ljudi nemaju svest o tome, pogotovo ovi koji imaju neke odgovornosti, nadležnost, nemaju svest o tome da ti ljudi, umetnici, mladi, nemaju lovu. Znači oni ne mogu plate kvadrat, ne znam ni ja koliko. Nigde, da. A u Bigzu je to bilo moguće i jeste, ruglo je i užasno je, liftovi su i ne nosi se smeće i svašta se dešava. Ali opet, tu se nešto dešava i potiče nešto odatle. Takav je Berlin, pola Berline je tako. Pa da, pa normalno. To ima neku dušu. I to se gaji, nas sada su krenuli, umetnik je stvarno ovo što kaže Aca, kao ono, nekada crnce u Americi u projekce nas guraju, bukvalno, i onda se posle čude, jao, pa šta se ovo dešava, zašto je samo materijalno važno, pa kako zašto, ono, zato što ne brinete. Jer TikTok može i od kuće, a ovo ipak prosto moraju ljudi da se nađe. Drago nam je što ste dali vaše mišljenje za Big, jer smo i u nekoliko emisija mi zapravo pominjali, Big Svak je Marina bila i da se... Bila sam, pela sam se gore, da. Ne, ba, ne, vidi, u redu je, prodajte, neko hoće da privatizuje to, ja razumem, to je veliko ulaganje, prodajte, nije problem, ali vi morate da nađete za nas alternativu neku. Bukvalno. Znači morate jednostavno, grad i država, dužni ste da nađete za mlade umetnike kojima je to, koje je to država u ovom mračnom vremenu u kojem trenutno živimo. Umetnosti, bukvalno, oni pobegnu od svega tu, sviraju, crtaju, stvaraju i tako dalje, kreiraju nešto i ti sad ukineš im i to, pa šta da radite ljudi, se ubiju, izvrše samo ubistvo u kući posle. Pritom je jako nezgodno tamo, ja sam baš bila tamo i pitala ih i ono što mi je najčudnije bilo jeste što niko zapravo nije znao šta se tačno, da li oni idu, kada tačno idu, gde će, dalje, priča se već dugo. I samo odjednom redu. Da. E, sad je to to. Sad je definitivno. I naravno da su ljudi bili spremni, ali gde otići? Gde otići? Ne mora to da bude sam centar, ali mora da bude neki deo koji je ostavljen. Pa da, bitno je da je odnos prema kulturu. Naravno, ne da bude u Surčinu, nego da prosto bude deo Beograda. Tako je, pa će dodati. Ali mnogo je važna ta komuna tih svih ljudi koji su tu, jer to je međusobna saradnja, tu se stvaraju neviđene saradnje međusobne koje posle, koje ćeš ti sutra gledaš da vrtiš kanale i da uživaš, jao što je dobar ovaj band. Pa mislim, Party Breakers i sviraju u tom Bigzu, da ne nabrajamo sve moguće, ono, Iceberg. Slađena Milošević, naša draga gošća. Ne, svi mogući, jednostavno, mislim da i ti ljudi treba da se okupe. Ne treba to da bude neki bunt ili kao aj sad idemo rušimo vlast, nego jednostavno da ljudi vide koliko je nas tu i koliko su tu u stvari ljudi neki koje ti obožavaš, diviš im se, ali čim ugasiš te ve ti zaboraviš na njih. Jasno. Možda će to... Nešto ćemo smisliti. Ne, činjenica je, što god mi ćemo se vrati džus. Mažu, džus. Džavoka se vrati, onda se gasimo svi i den kolega, brate. Tako je, tako je. Do tad mi da dominiramo još mnogo, da iskoristim priliku dok mogu. Ne, činjenica je samo da su uzeli veliki dio kulture ovoga grada i veliki dio stvaranja u ovome gradu. Samo pričamo o činjenicama, snaći ćemo se svi. Koja inače je bila nekako kultura i već duže vreme na margini. Da. Na ovaj način si još nekako... Bojim se pokazao da nam to nije toliko bitno. A mislim, odnos prema kulturi je zaista odraz jednog naroda i... I zapravo nam je jako bitno. Neke mentalne higijene koja je već u problemu. U problemu smo, ali valjda neće tako biti uvijek. Svakako snaći ćemo se, jel, manje više. Biće uvijek problema, ali mi smo tu da... Da rešavamo. Valjda se čovjek suočava svaki dan sa problemom, samo treba razlučiti dva i dva. Šta je stvarno problem, a šta je ono kao, ne zove problem. Tako je. Dakle, ajde tako da kažem, da ne bi pametala ja puno. Šešće profesora Koste Uiće, najsmješnije scene, da se malo nasmijemo, jel? Trebali smo na reklame, ali nismo. Tu smo, evo nas. Hvala što pratite. Čekaj, plavi voz. Predobro. Ovo je bilo genijalno. Ovo je stvarno meni genijalno. To sam trebao, ništa nastaviti. Aco, kakvi su ovdje trenuci? Dolazi do ovakvih trenutaka, freestylujete. Kako se suzdržavate? Ne, ja ovo iskreno prvi put vidim jer nisam znao da ima uopšte... Vratilo me malo... Nije znao da snimaju, uopšte nije znao da igra. Šta je ovo? Ovo neko plaćen za ovo. Ne smijemo da pričamo više. Pa dobro, znaš šta, kad je dobra ekipa i onda je stvarno, mislim, ti kad si tu po 12 sati dnevno, moraš i da se grupira. I da prsneš pa da. Tako je, tako je. Nekako, inače bi se ovaj... Isto je velika čast kad... Kako si stao kada nešto hoćeš... Ne, taman si bila te krizeći, nisam imao na svi. Razmišljala sam nekako što si vidio. Ne, ja sam razmišljala o tom momentu gdje kao glumite neku istorijsku uličnost, koliko je to stvarno, da ja ovaj da kažem da upotrebim riječ čast. I nekako... Jeste čast, ali je i odgovornost, iskreno. Mislim, to stalno kažem, ali to jeste tako, jer nekako kad nije istorijska ličnost, možeš da probaš svašta nešto, pa i ako ne uspe, okej, ideš dalje, ali ovako nekako imaš
A ja sticam okolnosti sam imao nekoliko projekata kojima sam igrao stvarne ličnosti. Ja to izdvojio bih Boru Stankovića, jer je čovek, mislim, čoveka sam i upoznao i sećam se da je na kraju filma je rekao, pa ne liči baš na mene. Mislim, kao, ali mi je, eto, to on mi je, još kad sam klinac bio, zaista sam ga gledao posle svakog našeg uspeha u košarci, kad se pojavi Bora Stanković kao ispred Svetske košarkaške federacije, nekako mi je, sam bio ponosan i eto, imao sam tu čast da igram Boru Stankovića i da ga upoznam. Tako da, jeste, stvarno je poseban osjećaj. Apsolutno. Bićemo prvaci sveta i ta priča, takav osjećaj manje više. Viktore, Munjo, imali smo tu priliku, to si uradio, jel? Stava mi je. Evo na ga sponsor emisije. Molim vas. Viktor i Munjo su sponsor emisije, dobro si rekao. Ja bih pomenula samo činjenicu, smo prošlog ponedeljka imali priliku da radimo emisiju za Gruva, zato što mu je bio rođendan 8. marta. Pa eto, pomenula bi tu cijelu priču, pošto ste dio toga, sa Munjom smo pričali toliko puta. Da li ti možda hoćeš da kažeš par riječi vezano za to? Kako da? I možda slike, režija. Hvala. I da pomenemo Gru, tu je čitav taj pokret. Evo ga, smo Kiša. Da, da, pozdrav. I Lea, da. Pozdrav za sve, za cijelu ekipu. Pa... Ja, drago mi je da sam prvenstveno deo stvarno te ekipe neverovatne i te energije koja se formirala oko jednog tragičnog i tužnog događaja. Međutim, kao što u svemu treba tražiti neki smisao, ja i u tome nalazim neki smisao. Mnoge stvari su se pokrenule od tada, a sve sa parolom, pod parolom Gru je tu i tako da kad god sam, za njega sam uvek tu, za tebe sam uvek, uvek bit ću tu, da. I kao što smo konstatovali u emisiji, on je stvarno vazda tu sa nama i nikad neće nikad šta da bude. Naravno da jeste i sećamo ga se i takav jedan čovek, jedna osoba, meni je bilo čast da ga poznajem, stvarno toliko jedan normalan čovek. Rastužit ću se sada da ne ulazim previše u to, ali eto, definitivno je tu. Sjajno, pošto imamo još 3 minuta, da pitan za kraj ove mlade, nevjerovatne muke. Što se dalje rešava? Što snimaš? Posle ovoga, posle ova 3 minuta. Da, 3 minuta. Nemo ovako inače snimale. Šta snimate sad, osim onoga što je možda već u pokretu sad? A, što se čeka da se objavi? Da. Pa znaš šta? A da smete pričati o tome? Da, pa ne, počeli smo zajedno. Doduše, Viktor još nije imao nijedan snimajući dan. Nadam se da će se to promeniti. S obzirom da je projekat Košare u pitanju i eto, iskreno se nadam da će se to snimanje nastaviti uskoro, zato što mislim da je ta tema veoma važna i velika i za nas, naravno i za celu naciju i da je bitno da se ne zaborave ti mladi ljudi i eto, držim palčeve da se to nastavi, mislim, držim palčeve, mislim da je to obavezno da se desi, a sad... Videli smo razne stvari da je sve moguće, tako da... Iskreno, ali eto, zaista mislim da super ekipu je okupio Balša, reditelj Balša Đogo i baš bih voleo da se nekako tu nađemo na bojnom polju. Sjajno. Je vam bilo lepo ljudi danas ovde? Evo da mi prosite. Jeste, znaš šta, ja poslednju ih ne znam koliko ne slušam, od kada je Munja krenuo pušta tu paka, imam problem, kad god čujem onda slušam malo paralelno, ali stvarno uživali smo, evo Aca je predložio kad samo da ugasimo reflektor i da zablejimo još malo. Eto tako. Kiša je napolju, stvarno je odlično vreme danas. Malo je ovde smo se malo ismejali. I eto. Pa sami tim da ja onda požurim da odjavim ovu emisiju, nema zato kad je mi takva situacija. Nađemo se na panorami. Želimo, da, može, ali skroz na vrhu. Zadovoljstvo je naše bilo što ste bili naše goste. Hvala vam. Hvala vam na pozivu. Hvala vam svemu što ste rekli. Hvala režiji što je izgleda zbog vas pojačala ovu muziku. Tako je, da li si žurka. Dešava čudno što zvučimo danas, ali to je okej. Ovo što je bila emisija iz kulture i bila je kultura, ono, znaš, sa gostima, tebra. Tako je. Respekt. Baš tako. Evo, vidiš, Munja je objasnila na najbolji mogući način. Mare, hvala tebi, bilo je divno kao i uvijek. Vi pratite Špic, kao što vidite, da vodimo mi lijepe, vaspitane, obrazovane ljude, ali opet ljude koji kapiraju cijeli ovaj trip, to jeste Špic. Tako da, ne znam, gledajte na šutra, meni je bilo sjajno. Ja bih sad da se družim, tako da gledam što prije da odjavim Munja. Ja bih slušao i tu u našem vremenu. Inače, radujemo se...